Dobroveče, dobrodošli u emisiju Globalno o radioteleviziji BN. Ja sam Marko Jeremić. Večeras razgovaram sa mladim ljudima iz potpuno različitih profesija. Oni su u svojim oblastima uspešni i prepoznati. Na različite načine su pokušavali, ali i danas pokušavaju da doprinesu. Padali su i ustajali, ali nikad se nisu predavali. Pitaću ih o poslovima kojima se bave, o planovima za budućnost, o problemima sa kojima su se suočavali i o načinima prevazilaženja tih problema. Razgovarat ćemo o savetima koji imaju da daju svojoj generaciji, o tome gde treba štedeti, a gde trošiti energiju. Da li planiraju da ostaju ovdje ili da odu negde preko? Kakva su iskustva onih koji su otišli i da li misle da tamo negde sunce lepše sija? Na ova, ali mnoga druga pitanja, razgovaram sa svojim uvaženim sagovornicima. Za nekoliko trenutaka saznaćete njihova imena. Sa mnom u studiju večeras gospodin Luka Maksimović, nekada Beli Preletačević. Luka, dobroveče i dobrodošao u emisiju Globalno. Hvala lepo. Zatim gospodin Đorđije Andrić, poznati kao Žorž, sada pesnik i producent serijala Dnevnjak. Žorž, dobroveče i dobrodošao u emisiju Globalno. Pozdrav za vas i vaše gledalce, uvaženi Jeremiću. Zahvaljujem. Zatim gospodin Miša Stanimirović, glumac. Mišo, dobroveče i dobrodošao u emisiju Globalno. Dobroveče, hvala puno na pozivu. I gospodin Nemanja Milović, fitness predavač. Nemanja, dobroveče, dobrodošao u emisiju Globalno. Mare, bolje te našao. Hvala vam svima zaista što ste izdvojili vreme za našu emisiju i da malo porazgovaramo ovako o temama koje, čini mi se, muče mlade ljude danas, a i ranije, čini mi se, da su to neki hronični problemi. Beli, evo od tebe da počnem. Dosta spekulacije u posljednje vreme postoji oko tvoje kandidature, dosta si bure izazvao na društvenim mrežama. Kakva je situacija tu? Da li se opet nešto šegačiš ili tu postoje neke ozbiljne namere? Vidi, postoje svakako ozbiljne namere, ali sam taj ulazak i proces je jako težak, pogotovo što ima malo vremena da se u sve to krene, ali Bože moj, razmišlja se u tom pravcu da se možda izađe kao ponovo sa nekom malo ozbiljnijom pričom, naravno, ali opet i satiru ne treba zapostaviti. Čim ovako govori, već je odlučio. Kako mogu da primijetim ovako nepristrasno sa strane? Odlučeno je. Pa je li u ovom trenutku... Nije nekih 80% je kao odlučeno, ali kažem ti, brate... Za koju se... Za kandidaturu? Da? Na parlamentar. Da? Pa ćeš da budeš predsjednik vlade? Voleo bih. Čestitam. Hvala. Ali jako težak put. A da li će Beli, pošto su onako, čini se, vazneli stari duhovi prošlosti koji su onako... Mnogi su onako kivni na tebe, čini mi se, nakon... Pa što sam se prodao, pa zato. Pa što, kako i da ne budu. I? Pa nemam pojma. Malo ti bilo što si dozvao? Malo je tih, koliko, 200-300 hiljada evra treba uzeti, mnogo više. Skoro je bila izjava na N1 tvoja da si neki novac su ti nudili. Govorio si u mojoj misli. Prvo sam kod tebe to rekao, tako je. To je bila neka prva ozbiljna kao ponuda. Ali koju nisam nešto shvatio toliko ozbiljno, ali opet to je da kažeš prva neka ozbiljna koja je bila. Dobro, u nastavku ćemo malo razgovarati o tome. Đorđije? Marko. Da li ćeš izaći na izbore i glasati se Belom? Neću. Zašto? Postavljaju se dva pitanja. Da li ćeš izaći na izbore uopšte? Hoću. Da pređem na Mišu odmah. Ne znam da li ću izaći na izbore. Ako dobijem ličnu kartu Republike Srbije, do tada možda izađem. A nemaš, jel ti imaš? A da li planiraš eventualno ti da izađeš kao neka nacionalna manjina na... Koja nacionalna? Nisam do ovog momenta razmišljao o tome, ali od ovog momenta ozbiljno razmišljam. Čini mi se, jel prilaze recimo tebi... Izvini samo da pitam, gdje si kupio tu košulju? Ovu. Second hand. Ne smijem da kažem, ne second hand. Jel ti pomaže što mi rekao sam? Ne smijem da kažem, neću dodaram reklame, ali platio sam je. Jel ti pomaže? Kako misliš da mi pomaže, u kom smislu? Dobro. A ti, džemper? Pomaže. Pomaže Bog. Da li si imao nameru, Đorđe, u bilo kom trenutku da se vi angažujete iz Dnevnjaka i da na bilo koji način u tom smislu sad bešale da uzmete neki angažman društveni ili nešto? Traže to od vas? Mi sasvim dovoljno zauzimamo društveni angažman time čime se bavimo, a o političkom angažmanu nismo razmišljali nikad. Kako ti se činio ovaj izgled koji ima Luka? Bar da ja znam. Molim? Bar da ja znam. Niste imali, da. A zna mnogo. Za mnogo. Kako se činio izgled koji ima Luka zaista na predsjedničkim izborima i kasnije na beogradskim? Si glasao tad? Pa nisam ni tada imao ličnu kartu, još mi nisu, da. Ako nisam imao, onda nisu mi oduzimali. Pa dosta je sve to bilo brzo, nepromišljeno.
Bila mi je izuzetno dobra ideja, dobra zamisao i veliko iznenađenje ono što je izazvao sav taj angažman njega i njegove ekipe. I 350.000 glasova je ogroman kapital. Po meni ono što je greška, što ja mislim da je greška, jeste da to nije iskorišteno dovoljno. Absolutno. Mislim da uopšte nije iskorišteno. Jer to je ogromni kapital. Da 350.000 ljudi izađe negdje i čeka u nekom redu da bi zaokružilo tebe nekog, to je velika stvar. Ja vjerujem da je bar 50% tih ljudi izašlo da bi eto, da oni režimu poruče nešto ili čisto iz zezanja, pa da slikaju, ja sam za belo glasao i tako dalje. Ali kako god, 350.000 ljudi je izašlo, čekalo u redu, glasalo za nekog i ja mislim da je to jedna velika šansa bila i velika odgovornost posle toga koja, eto, cijelom prilika nije iskorišćena, on zna zbog čega. Tako je. Ako hoće, možda podijeli to sada sa nama. Naravno. Pa ne, samo što je rekao malo pre, što je rekao da je to sve bilo brzo, neiskusno, mladi smo bili, malo više glupi. Tako da jeste definitivno da je neiskorišćeno, ali nije ovaj, kako zove, ni kraj. Da li misliš sad posle takvog iskustva da mogu opet, mislim ono, da možeš opet, da kažem, ubediti određen broj ljudi? Vidi, da... ne mogu ubediti sigurno 350.000 ljudi. Ja i ljudi koji bi sami više, ali nebitno koliko god ljudi, bazi, ako praštaju ovim ljudima već 25 godina, što ne bi oprostili nekim mladim ljudima, pa ajde tu treću šansu da im daju, drugu. Oprostite mi moju ružnu prošlost. Moju ružnu prošlost. A Đorđe, da li misliš ti, recimo, kao čovjek koji posmatra stvari sa strane i koji je onako prilično... Neprestrašno onako. Tako je, prilično objektivan to kada dok reći. Da li misliš da je tu postajala... Što smeš? Misliš da nisi tako? Pa, na to objektivan. Ja ne mislim za sebe da sam naročito objektivan. Za mnoge stvari. Dobro, dozvoli meni da mislim to za tebe. Dozvoljavam. Zahvaljujem. Dakle, da li ti kao tako objektivan, jako onako čvrsto objektivan i nepristrasan, smatraš da je tu bila neka zla namera ili jednostavno, kad govorimo o prokockanoj šansi, ili jednostavno je to bio danak na iskustvu? Pa evo da ti odgovorim kao vrlo objektivnom novinaru i voditelju ove emisije. Ne mislim. Ja mislim da je namjera bila dobra. Pa čak i ako je bilo zezanje, mislim da je bila dobra namjera. Međutim, kandiduješ se za predsjednika Republike. Šta je cilj? Ako postaneš, šta sutradan? Mislim da se o tome trebalo misliti. Dakle. I da se trebalo naprijed misliti, ok, znam, neću postati, uzet ću neke glasove, uzet ću neki kapital. Šta sutradan? Gdje sam nesto? Šta se dešava? Dakle. Mislim da je problem, da je samo problem u tome. A sama namjera, ne mislim da je bila loša namjera. Mislim da su oni imali dobru namjeru. I ne mislim da su se svi zezali. Jer da su se zezali, ne bi napravili to što su napravili. Suština je bila da smo, izvinim što je to pregledo, suština je bila da smo mi ljudima htjeli da objasnimo da oni mogu da uzmu stvari u svoje ruke. I onda su neki ljudi, to većina je shvatila kao, ajde sad da nas vodiš ti. Ja nisam imao ni kapacitet, ni želju, ni volju da nastavim u tom pravcu, a ljudi su to shvatili na način koji su htjeli shvatiti. I normalno da je to sve tako ispalo i da... To verovatno ima veze sa onim našim, da je potreban uvek neki vođa. Tako je. I neki... Tako je. Ali mi smo jasno dali ono do znanja da kao svako može da bude beli, svako može da uzme ovaj svoj grad, svako može da krene se bavi politikom, da radi nešto pozitivno za sebe, za društvo, ali izgleda da je većina išla tom logikom da im treba neki lider. Tako da je baš to na kraju sve ispalo onako komplikovano i sve to palo na mene. I kao što sam kod tebe pričao isto u emisiji, prihvatam to sve na sebe, naravno, prihvatam delo na sebe i... I evo nove šanse da ispraviš neke greške. Tako je. A možda i uključimo prijatelja, pošto njega ima dobre namere. Mm-hmm. Ja kao objektivan gost ne prihvatam ponudu. Ne prihvataš uključenje. Javno. Ali evo, Luka, pitao sam Đorđija kako se zove za to što ste vi radili. Kako ste bi čini dnevnjak? Jel si pratio recimo njegov rad? To je to, brate. Pa znaš šta je to? To je ono prilepak ja što smo pričali. Oni su bukvalno, mi smo pre svega ovoga snimali te klipove kao neke smešne, samo na mnogo nižem nekom nivou, taj neki gej par i Šumadije, tako neko zezanje, tako da baš mi je ono, baš smo usko vezani, ajde da kažem, za njih, jer to je ono što smo mi htjeli u stvari da radimo. Nego igrom slučaja smo eto krenuli. Čekaj, nemoj mi reći da su ti oni bili, što se kaže... Ne, oni nisu tad, vi niste tad. Šta fali? Kad ste krenuli, jeli? Pričam sa gospodinom. 2015. godine. Ako ne grišim. Imamo službu ovdje. 2015. A reci mi, jesi ti Andrić tim ili Milaković tim? Andrić. A da. Andrijevica. Da, srećo Milaković nije tu pa ne može da reaguje. Mišo,
Ti si se, onako čini mi se, dosta proslavio kroz ovu seriju Senke nad Balkanom. Evo, pričali smo i premis. Ne znam koliko si upućen uopšte u rad Dnevnjaka i Belog. Kako naravno, nisam, veliki sam fan Dnevnjaka i za Belog sam glasao. To je jedini čovjek za koga sam glasao na izborima. Pa ti si nam onda pravi gostu. Pa da. I? Pa da. No ne, mislim, to mi se baš dopalo. To bilo mi baš simpatično. Jedan satira skroz i u inat sistemu koji je truo već dugi niz godina, zadnje 30 godina, nešto novo na sceni i baš sam teo svoj glas da dam njemu. Tako da pa jesi razočaran? Ne, nisam razočaran. To što on kaže, daju nadu ljudima, mladim ljudima i ostalim ljudima bolje, da vide da imaju, da mogu sami da budu beli, da pokrenu nešto. Tako da u potpunosti podržavam njega i sad nadalje. A Dnevnjak je gledaš? Kako ne, veliki sam fan. Čekam nastavak. Ispriča sam ovo sad isto. Podržavaš velike narode to. Šta? Ispričaš samo opet isto ovo. Pa da, podržavam sve isto. Podržavam i Dnevnjak. Hoću da se oni kandiduju, pa možda naprave neku veliku koaliciju, tako da... S kim? Belim. Šta fali? Dobro, već sad možemo zaključiti. E, Srbijo, među šivama! Ako treba ministar kulture, isto to možda se dogovorimo i napravimo je celu priču, eto ja. Šta da budeš novi Branislav Lečić? Pa da. Emisija nije ni počela, već je otišla u pogrešnom smeru, ali dobro. Već vidimo da imaš kontinuitet pravih političkih izbora, to je onako interesantno. Reci mi, kažem, ti si učestvovao u seriji Senke na Balkanu, sad ovo je druga sezona, je li tako? Tako je, da. Koja je odlično prošla. Kako su ti iskustva tu i otkud? Je li to neki tvoj prvi ozbiljniji angažman? Jeste, ja sam pre toga snimao samo film Pored mene sa Stevanom Filipovićem. To je bio naš klasni film koji je praktično negde nas malo i promovisao. A Senke nad Balkanom su mi, da kažem, prvi neki ozbiljan projekat, ta prva sezona i sada druga sezona koja je još uspešnija od prve, tako da iskustva su stvarno pozitivna, mnogo sam naučio o glumi, što više napredovo, radio sam sa ozbiljnim ljudima, sa ozbiljnim glumcima, sa ozbiljnim rediteljima i sa mentorom, naravno, Dragonom Bjelogrlićem koji me na castingu i primio i dobio ulogu. Definitivno je ozbiljan projekat, jedan od ozbiljnih projekata koji se pojavio realno kod nas. Da, apsolutno, mislim da su kritike uglavnom pozitivne. Kako je teklo snimanje? Čini mi se da onako gledalci uvek kada gledaju nešto žele da znaju što se dešava ono iza kamere i kakva je bila atmosfera, koliko je trajalo snimanje, možeš nešto više da... Snimanje traje negde od 10 do 12, 13 sati, sve zavisi koliko se scena snima, ali to izgleda kao neko gradilište sa puno kablova, tu je preko 100 ljudi koji su iza scene dok mi glumimo. Interesantno je, prvo se dođe u šminkirnicu, našminkanše, onda ide kostim, onda ide, dobiješ tekst, separat, onda se provežba scena, onda dogovor sa rediteljem i onda se kreće u akciju. Tako da, jako je zanimljivo i interesantno, pogotovo za mene kao mladog glumca, što sam radio sa takvim glumačkim zvezdama. Naravno, evo ti si pomenuo neka svoja iskustva, ali u razgovoru recimo sa starijim iskusnim kolegama koji su prošli više takvih snimanja, odnosno sličnih, šta oni zaključuju? Je li ovo neki projekat zaista, evo, kao što Luka reče, koji je onako iskorak u toj nekoj našoj domaćoj? Pa, bukvalno da, to je jedan od najozbiljnijih projekata koji su i svi glumci kod nas radili, bukvalno i sezonu se diže lestvica po tom pitanju produkcije. Kako je Bjela uspevao da postigne onakve efekte koji su, onako, čini mi se, zaista onako vanserijski u seriji, dakle... Zato što on ne prepušta ništa slučaju. Čovek je angažovao sve najbolje ljude u svim segmentima, tako da je samo bio osuđen uspeh. Jeste vi već tad znali da će to biti zaista u toku snimanja? Pa u toku snimanja smo shvatili da radimo stvarno nešto što će biti hit i što će biti jako gledano i što ima neki kvalitet. Već smo znali, ali nismo znali da će imati tako veliki odjek kao što se desilo sada. Da li će biti nastavka? Ja se nadam i navijam za to. Tvoj lik je ostao u seriji, nije poginuo. Jeste, hvala Bogu, ali nećemo da otkrivamo, živ sam, da. A je li tačno ona glumačka kao što važi da reditelj kada neko traži preveliki honorar ili kada jednostavno, ajde da kažem, su u obrazi tokom snimanja, da mu smakne lik i da na taj način ga eliminiš? Pa to je možda u stranim produkcijima, to sam ja čuo, ali na Senkama to nije bio slučaj. Nisam siguran. Možda se desilo nekim drugim serijama i nekim drugim projektima, ali u Senkama toga nije bilo. Dobro. Ne znamo kako razmišlja Bjelogrlić kad dođe u ovu emisiju, pitaću. Ja kažem kako razmišlja. Hoću. Pa njegov sin igra tu i njegov sin je jedan lik koji je poginuo, kako sam ga ubijen je na svadbi. Tako da njegov... Nemoj pričati, pa nisu svi ljudi gledali, čovječ, nemoj otkrivati. Šta uradi, bre? Eto, vidiš sad sam spojilo ovo. Tako da vidiš da te vrste nepotizma nema. Svojim primjerom, Burazir, ono. Si gledao ti Game of Thrones? Da.
Pa znaš da Jon Snow se vaskrsne u jednom trenutku. Tako da nemoj da si tako... Nemoj da si tako siguran. Šta reći ovom čovjeku sada? Ostao si bez teksta. Nemanja, si gledao ti Senke nad Balkanom? Gledao sam prvi serijal, drugi serijal sam gledao prvu epizodu. Mm-hmm. Ti ideš onako školski po televizijskom programu? Tako je, po televizijskom, sve po PS-u, znaš ti me. Ništa Pirate Bay, ništa te stvari? Ništa, ne daj Bože, Pirate Bay. Nemanja, kako se tebi čini, evo da ti pitam da prokomentariš Luka i Dnevnjak i to da se osvrnemo pre nego što te pitam za tvoje poslove? Ti momci su novosadske legende i stavljaju nam osmehe već duže vremena na lice, tako da mislim da sam dovoljno rekao time. Pa dobro, Luka iz Mladenovca. Stara novosadska legenda. Stara novosadska legenda. Hvala, gdje čuo i ne čuo. Tebe sam mislim. Nemanja, ti si fitness predavač. Šta tako zapravo to znači? Kako kod gledalca napraviti razliku između onih koji su ozbiljni, koji se bave jeli, tim poslom, a možemo reći i naukom, od onih kojih onako sve više ima po društvenim mrežama. Čini mi se onako da je i ta profesija doživjela neku vrstu uniženja zbog masovnog predstavljanja različitih likova kao nekih fitness instruktora, kao nekih life coacheva ili čega već. To je jedan dobar paradoks što si sad napomenuo. Znači, s jedne strane imamo ekspanziju fitnessa kao posla i sve imamo više stručnjaka, a s druge strane zbog masovnosti toga i zbog toga što ljudi su vidjeli da ima dosta materijalnih benefita, da može se živi od toga, imamo i tu, recimo, snižavanje kvaliteta samog posla. Ono što si i rekao i ti je ta razlika između teorije i prakse. Znači, neko ko je teoretičan može i da prenese to znanje da trener u praksi i primeni. Upravo time se ja bavim, predajemo već duže vreme u sklopu Saveza za rekreaciju i fitness Vojvodine i Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje Novi Sad. Tako da predajem na nutricionistima, trenerima, operativnim trenerima u 4 grada širom regije. Samostalno predajem i prenosim jedno znanje koje je onako drugačije. Radi se o fitness preduzetništvu. Znači, to je nešto što sam ja skapirao da mnogim trenerima fali, taj preduzetnička crta, kako da se predstave, kako da se prodaju, kako da naprave marketing iza toga, strategije prodaje, psihologija cijela iza toga. Tako da zanimljivo je, što ja volim da kažem za sebe, ja sam trener koji kolegama pomaže da bolje žive od ovog posla, da imaju stabilniji posao, da više zarađuju i da izgrade brend od samog sebe i pritom zarade neke pasivne primanje kroz marketing, kroz reklame i tako dalje. Pa koliko je moguće ta saradnja među samim trenerima, s obzirom da, jeli, čini mi se da postoji sujeta u svim branšama, pa verujem i u toj? Pa kao i u svakoj, da, postoji sujeta. Trenerski posao je, znaš šta, ono, mala bara, puno krokodila. Nema toliko, pogotovo u Srbiji, ljudi koji imaju da priušte tu neku uslugu koja spada u neke elitne usluge kao što je personalni trening. Tako da, gdje je konkurencija, tu je sujeta. Gdje je sujeta, tu je i taj pad kvaliteta i isplivavaju ovi koji nisu sujetni, ovi koji imaju malo manji ego i malo prepoznaju da je u stvari u kontaktima i u povezivanju da je u stvari leži tajna uspeha, kao i svakom poslu. Mm-hmm. Sa koliko godina si ti počeo da se baviš time? Sa 21. Znači, to je bilo odavno, Mare. To je bilo pre 10 godina. Au. Zato što... Sad sam otkrio da sam ovdje najmotoriji. Pa da, ali tu je negdje približna razlika o čini su godinama. Ali koliko je bitno, s obzirom da između ostalog i to tema ove emisije, koliko je bitno da zaista mlad čovjek sebe prepozna na vreme i da krene određenim putem kako bi evo opet i dalje mladim godinama bio već, možemo slobodno reći, uspješan? Pa znaš kako, meni se desilo skroz spontano. Uh-huh. Znaš, ja sam bio košarkaš, bio sam sportista i imao sam neke druge planove u životu. Mislim da dosta ljudi skrene sa nekog puta i totalno ga spontani neki put dovede do u stvari njegovog životnog usmerenja. Do Belog Preletačevića. I onda kad te nešto spontano navede i kad ti to osjetiš kao nešto što si ti i kao nešto tvoje, Si hteo kao sasvim mlad? Koje su ti bile ambicije? Znaš šta, ti budem iskren, nisam imao pojma. Kao i svaki mlad čovjek. Pogotovo ovdje. Na ništa nije sigurno, ništa nije stabilno, ne znaš hoćeš ostati, hoćeš ići, ne znaš da li ćeš biti neki sportista, da li ćeš biti asistent na fakultetu, da li ćeš raditi treći posao kao 90% Srbije. Znaš, i onda u toj nekoj konfuziji, u mladoj glavi koja se stvara, koja je puna haosa, jako je velika prednost da nađeš tako mlad nešto
za šta si opredeljen i nešto što, ajde okej, okay, to će pomoći tebi, ali moj biznis i moja profesija pomaže i drugim ljudima da žive duže, zdravije, srećnije živote. Mogu slobodno tako da kažem. Tako da je to neka lepa priča i ovaj, ja uvek kažem mojim kolegama trenerima kad predajem, rekao, morate budete svesni vašeg poslovanja. Znači, vi ljudima utičete na kvalitet i na dužinu života. Direktno vi. Time što će edukovati o ishrani, o zdravom načinu života, o jutarnjim navikama, o spavanju, o treningu, o fizičkoj aktivnosti i tako dalje, i tako dalje. Tako da postoji neka onako altruistička priča, što bi ja rekao, i taj neki pristup koji je drugačiji od dosta ostalih poslovanja ovaj, i što, zbog čega se i meni sviđa upravo ovaj posao, čime se bojam. Čini mi se da si otvorio dosta tema, razradit ćemo ih u nastavku emisije, to zapravo jeste tema. Pitaćemo te šta ti jedeš i piješ da izgledaš tako, pa eventualno možda neko da prepiše. Poštovani gledalci, idemo sada na kratak predah, a posle brzih reklama vraćamo se u studio. Ostanite uz nas. Dobro večer, dobrodošli nazad u emisiju Globalno radio televiziji BN. Razgovaramo o problemima sa kojima se suočavaju mladi ljudi, o dilemama da li ostati, otići, da li ovde stvoriti neku svoju budućnost. Sa mnom u studiju, naravno, Luka Maksimović, Đorđe Andrić, Miša Stanimirović i gospodin Nemanja Milović. Atmosfera u studiju malo neozbiljna, čini mi se, ali sad ćemo brzo da uozbiljimo. Redko ozbiljno. A vidjet ćemo. Đorđe je onako inspirisan jako. Da se šali. Luka, evo, Nemanja je otvorio, čini mi se, dosta tema. To zapravo jeste cilj negde ove emisije, da razgovaramo o tome kakva nam je današnjica, pre svega, dok ti ne uspeš da promeniš našu budućnost, odnosno da nas izvedeš na neki bolji put. Čime se sad ti trenutno baviš? Dosta ljudi pita zaista to, čega živiš, kako funkcionišeš. Pa u suštini, ko većina mladih, ajde, sad sam se skoncentrisao skoro da se bavim poslom kojim volim, to je muzika i produkcija. Time se bavim, mislim da tu možda postoje neka vrsta perspektive, ali s obzirom da ne bih radio neku vrstu preterano komercijalne muzike, onda je tu sad znak pitanja koliko to može sve da uspe. Druga stvar je moleraj i izolacija. Znači, to mi je profesija. I vodim kafanu. Ovako se uzimaju glasovi. Pravi žrtvo od sebe, bre. I vodim Čaletovu kafanu u Mladenovcu. To sam preuzeo, da, to 40 godina što imamo u Mladenovcu kafanu, to sam preuzeo tako da sam propali političar, moler, muzičar i kafeđija. Ček, sad se ovako ne uzimaju glas. Taman te pohvalio malo, Đorđe. Aj opet. Političar, moler, uspešan političar, kafeđija i muzičar. E tako. Eto, ispravio te, Đorđe. Ali definitivno mora, da čovjek ovdje mora se bavi ne samo jednim poslom, nego više stvari mora da radi ako želi i kako da opstane i da ostane ovdje. A koliko je tebi bilo potrebno da negde pronađeš sebe? Mislim, i da, možda se i dalje tražiš? Pa i dalje se tražim u suštini, da. Meni je isto što kaže kolega naš, da kao mlad tražiš se, ne znaš ni ti šta hoćeš. Tako je nama palo samo to odjednom, kao sad ti odjednom ulaziš politikom da se baviš. A pritom nije mi ni na kraj pameti bilo da ću time ikad da se bavim ili šta god. Tako da mislim da se i dalje tražim jer sam iskusio sve to. Ne kažem da treba da se poučem iz svega toga jer je jako teško uplivati u te vode, ali i dalje se tražim. Ali mislim da je muzika tu negde, ajde da kažemo, primarna stvar. Ono što te vodi i što te održava. Tako je, tome i to je ono. To je ono što ceo život i radim i volim i osjećam. Tako da sad opet perspektiva u toj nekoj branši underground, ne znam kolika, ali opet, znaš, ono kao aj, fokusirao sam se, radi nešto što volim. A koliko ti u svim tim poslovima i moleraju i u držanju kafane i... Koliko možeš uzeti mjesečno? Vidi, znači 2 evra po kvadratu. 2 evra po kvadratu, nek znaju gleda. To je dobra cenica. Ali teo sam da te pitan zapravo koliko ti je ta popularnost koju su doživeo kao poja, kao lik, koliko ti je pomogla da možda i na tom nekom biznis planu ostvariš veću... Nije mi pomogla iz razloga... Pa te cimaju ljudi, ono kao, ajde. Ne, pa ne, nije mi pomogla iz razloga jer, znaš, nisam postao poznat kao što su braća postala poznata, znaš, ono, ajde da kažeš, neka vrsta glumaca, pa kao, to je to. Nego, bavljanje politikom u mojoj zemlji je jako zeznuta stvar, tako da nisam odgovarao ni jednima ni drugima i onda mi je bilo jako teško da pronađem negde svoje mesto, da iskoristim taj sav publicitet, tako da sam nailazio
na zidove, ali eto, morao sam na kraju da uzmem da radim nešto, brate, da uzmem, znaš, kao da ajde, kao šta da radim, znaš, kao ajde, nema veze. Pa zar nije dobro ako si ne lazio na zidove? Da. Kako? Pa ako si ne lazio na zidove, to je više... Da, sad rečio da ih krećim. Pa to. Razumeš, tako da eto, tu sam se fokusirao i kao teram to, ajde, neću, ono, ne daj Bože se bavim time ceo život, ali imam zanat neki u rukama i okej mi je. Malo skrenem i misli, malo radim i to. Što se toga tiče, ljudi me angažuju. Znaš, interesantno im je da im ja radim gajbe i javljaju mi se preko Instagrama i okej. Ti si rekao da u jednom trenutku zaista kad si doživio taj neki, ajde da kažem, pad ili kad si bio u nekoj psihološkoj krizi, da ti tako to je, da zapravo... Tako je, to jedan, tako, jedan način, pored muzike, da se kao malo fokusiram, da iskuliram od svega i opet da naučim neki zanat, znaš. I sad kad pogledaš s ove distance, da li ti onda to više teret bio, je li taj izlazak i ta nagla popularnost koju si doživeo, nego prednost, ako još i nemaš nikakvu ono satisfakciju? Ne, to sam ti rekao još onda u emisiji, da sam to doživeo kao neko dobro životno iskustvo i ništa ne bih menjao. Čak i taj uspon i taj pad koji je bio ono katastrofa, ne bih ništa menjao jer, znaš, ono, malo me to promenilo, malo me ojačalo, tako da... Moguće da je bio je svakako teret, ali to je to, tako je kako i super je što je tako. Da, verujem da si. Reci, Đorđe. Hvala, Jerević. Hvala. Objektivno. Ako mogu jedno objektivno. Objektivno, reci sad hvala. Šta imaš. Recimo, opet se kandiduješ, odlučiš kao što si odlučio. Nisam. Aj, izvini. 80%. Šans. 80%. Šta onda? Kako sada opet da uvjeriš ljude da glasaju za tebe? Ti im kažeš sada zašto glasajte za mene? Zašto? Pa u suštini neki cilj mi je bio da okupim... Mislim, pošto i ja sam naravno, još neodlučan. Znam, ti nemaš izlaz kartu, nemoj... Molim, ti nemaš kraja, kartu, ne možeš glasati. Ne breni se ti za to. Ne, ne, to svoje, ne, ajde. Pazi, program kao program ne postoji u suštini. Teško ga je... Naravno, znam. Ali u suštini spojiti neke zdrave priče, lupam gluposti, ti se baviš temama, ajde, neka to bude borba protiv ovih hidroelektrana mini. Da. Ok, imaš odličnu ideju koja je odlična za celo društvo, imaš ogromnu podršku, ajde da se ujedinimo. Skupimo 1000 takvih ljudi koji imaju sjajne ideje, koji su ispravni, koji su mladi i spojiti ih u jednu celinu i izaći na izbor. Dobro, šta onda posle postavljamo u parkijet ili šta radi? Pa vidi, prvo radimo grube radove. Grube radove. Znači, prvo grube radove, pa onda... Ne, onda vidi, bi svako vjerojatno... Ne, pazi, onda bi svako vjerojatno imao šansu da govori o nečemu o čemu bi on hteo da govori. Znači, ne bi opet bio fokus na jednog čoveka, pogotovo što ja ne mogu da govorim o 1000 stvari. Nisam... To razumeš? I svakako bih volio da skinem teret sa sebe, jer ne mogu ja, okej, mogu kao lik nešto da uradim, ali verovatno postoje šanse i postoje ljudi koji me i dalje podržavaju da opet pružim šansu nekim drugim ljudima koji su kvalitetniji od mene, da zajedno izađemo da oni govore o nekim dobrim stvarima. Ja bih verovatno uzeo, već sam i uzeo neke teme o kojima bi pričao. Između ostalog i borba protiv kancera, sam doživio to otac kad mi je umro skoro, ta situacija po bolnicama i to što se događa, to me pogodilo. I to je jedan od razloga što sam u glavi negde kao trebalo bi izaći. Ali svakako ne bih sam... To je zdrav motiv i dobra namjera. Svakako ne bih sam... Jer postoji 1000 ljudi, milion ljudi koji su i pametniji od mene i iskreniji i bolji, koji nemaju šansu da... A to je ono što si rekao, neiskorišćena šansa. Ona i dalje postoji. Znaš, ona i dalje postoji, a sad ja kad bih je uzao za sebe i opet krenuo kao indijanac, da ja sad kao beli, opet to mislim, ja ne bi imalo smisla, ne bi bilo milicijno. Promiješaj malo karte pa šta ispada. Naravno, hoću, veruj mi, čućemo se. Je li imaš još pitanje, Đorđe? Prijela mi je ova pauza kad si preuzeo palicu. Vidim, stigao si da ispušiš cigaru, iako to u studiju ne smije raditi. Ne, ja nisam pušač, ja se bavim sportom, zdravim životom. Da. Gde ti, Đorđe, vidiš razloge sve većeg odlaska ljudi iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, generalno celog ovog regiona? Šta misliš? Ljudi nemaju posao. Ljudi nemaju od čega da žive. Ne svi, ali... Pa nemaš ni ti posao i još si tu. Šta? Pa nemaš... Ali zato što imamo čega da živi. Moji su bogatiji, a? Nisu. Snađem se tu i tamo. Vidi, Jeremiću, ako je 2/3 mladih nezaposleno i živi sa roditeljima i ne vjeruje institucijama, onda im ne preostaje ništa drugo nego to. Ja sad ne bih volio da zvučim letargično i defetistički, međutim... Ali tako je. Hvala. Hvala Bogu.
Međutim, ako nemaju drugi izbor, a pokušavaju godinama da se zaposle, obrazovani su ili nisu obrazovani, imaju neki zanat u rukama, ali prosto nemaju posao, nemaju čega da žive. Ne mogu da plate stan, ne mogu da kupe djeci patike, ne mogu da ih pošalju na ekskurziju, ne mogu udžbenike da im kupe. I pokušavaju to godinama. Šta treba? Da crknu od gladi ili da odu negdje preko, pa makar radili bilo šta, a jel imaju to sve kad odu preko? Izvini, nisam čuo. Pitanje, imaju što najgore. Kad odu preko, jel mogu da sve to priušti i da tako žive? Pa vidi, ako se jave preko Viber videa i vidiš da su živi, da nisu umrli od gladi, onda vjerovatno da ima. Pa ne umiru ni ovdje ljudi baš. Ja ne kažem da su tamo ljudi sreći. Šta kažeš? Pa kažem, ne umiru ni ovdje ljudi baš od gladi. A znaš, Jeremiću, koliko ljudi u Srbiji i Bosni i Hercegovini ima koji imaju jedan obrok dnevno? Jel ti misliš da je to život dostojan čovjeka? Ja ne mislim. Ako negdje može da ima tri obroka, pa makar nemao nikakav luksuz, niko ne ide možda od njih u Njemačku da se kupa u džakuziju, ali ako može svom djetetu da priušti tri obroka dnevno, a to ovdje ne može, ja potpuno razumijem tog čovjeka. Da li, dakle, ti si mišljenja da ljudi odlaze bukvalno da bi preživjeli, ako sam dobro razumio? Dio ljudi zbog toga, mislim da dio ljudi zaista ide trbuhom za kruhom. A kako je rekao Vladika Grigorije skoro u nekoj emisiji, ide mozgom za dostojanstvom. Ako sam dobro... Da, citirao si dobro Vladiku Grigorija. Da li si ti razmišljao da eventualno da odeš u nekom trenutku? Već, pa još nisam. Ali još uvijek si Crne Gore. Vidi, nisam još uvijek. Šta, nisi razmišljao ili? Nisam još uvijek razmišljao, još uvijek imam tri obroka dnevno i to je sve što imam. Vajdice. Pa da li si zadovoljan svojim životom ovdje? Pa nisam. Ali... Zašto da lažem? Nisam. Nisam zadovoljan, ima puno stvari koje bih volio da se promijene. Tako da, eto, svako koliko može, a dobri Bog će ostalo. Da li je jedan od, ajde da kažem, odbrambenih mehanizama tvojih i ta satira, šala, gde, kako da kažem, to ti je neka duhovna hrana, možda četvrti obrok, da kažemo tako? Pa jeste, kad preskočim doručak, jeste. Pa naravno da jeste, to je neka naša vrsta društvenog angažmana, da. Kroz šta mi možemo da ispoljimo. Dakle, našli smo nešto što se eto ispostavilo da umijemo da radimo i nešto što su ljudi prepoznali. I mi ne mislimo da vršimo neki uticaj na taj način, ali prosto ne bih volio ni da poslužimo kao druga stvar u hljeba i igara, ali ipak mislim da radimo dobru stvar. Do sad nikome nije naškodila, ničije dijete nije ostalo bez roditelja zbog toga, niko nije ostao bez posla zbog toga, niko nije izgubio ništa zbog toga. Tako da mislim da radimo jednu bezazlenu, ali dobru stvar. Ali ukoliko bi postavili situaciju ovako, recimo da ti samo zarađuješ onoliko koliko zarađuješ, jeli, a da nema te satisfakcije u smislu da te ljudi prepoznaju, da si poželjan u društvu, da gostuješ recimo u ovakvim emisijama, da si... Ovako, eminentnim emisijama. Da, dobro, to si ti rekao, hvala. Hvala Bogu. Hvala Bogu pre svega. Ali da zaista nema te neke satisfakcije koje verujem da osjećaš od drugih ljudi, prilaze ti ljudi da se nasmeju, verujem da te niko ne tuče po ulici. Pa dobro, ne prilaze ljudi da se nasmiju. Ali dođe ti čovjek da se nasmije. Dođe, stani ispred tebe i... Pa dobro, očekuj neku šalu. Nada kako percipiraš. Ja tebe tako doživljam. Jedna se sustrao. Dobro. Naravno da ima i satisfakcije u tome. Mislim, pa sigurno. Ja sam to, mislim da sam prošli put baš u ovoj emisiji eminentnoj kod tebe govorio o tome. Ne sjećam se. Mislim da bi niko od nas ovdje koji je već danas stao pred kameru ne radi to zato što mu sa jedne strane to i ne odgovara i ne prija i tako dalje. Mislim da je licemjeran svako ko kaže ja ne volim popularnost, onda stane ovdje pred, pod 100 reflektora i 14 kamera. Ko kaže da mu ne prija popularnost, na taj način taj laže. Sad, da li živim zbog toga? Ne živim zbog toga. Ali mislim da koristi, da. Ali moje pitanje je zapravo bilo što sam pokušao da do kakvog odgovora dođem. S obzirom da većina ljudi zaista ne uživa tu ulogu, recimo kao ti, na primjer, i još nekolicina ljudi koja na taj način, ti kad bi sebi to oduzeo, kad bi ti ostalo, dakle, samo ono čisto materijalno što zarađuješ, da li bi ti to bilo dovoljno da ostaneš ovdje? Jer pokušavam da razumijem one ljude koji nemaju tu vrstu popularnosti, satisfakcije i tako dalje. Da, pa pošto sam trenutno nezaposlen, da li BN televizija ovo čuje?
Ima satisfakcije. Ima nade. Ne. Pa možda bih više razmišljao. Da budem iskren, možda bih onda više razmišljao. Ako sam nezaposlen i nemam od čega da živim, a ne bavim se ni ovim čime se bavimo već neke 4 godine, za što se kažem iz posla, da eto možda malo i umijemo da se bavimo sa tim i da to dobro ide, možda bih tada razmišljao. Mišo, kakva je situacija kod tebe i u poslu kome se ti baviš? Često ćemo čuti je li, da su glumci nezadovoljni i da nema dovoljno posla. Bez obzira što opet s druge strane čini mi se da u posljednje vrijeme zaista dosta se i serija snima i filmova i da je tu neki ono, ili bar prividno, neki napredak ostvaren. Pa znatno je veliki napredak sada zadnje 2 godine otprilike. Počela neka hiperprodukcija, puno serija, puno castinga i što je bitno, dosta se angažuju mladi glumci. Ali dosta mojih kolega kao ja, pored glume se bave još nekim drugim poslom. Znači ne može od glume samo da se živi. Pogotovo od snimanja koje u roku od godinu dana imaš možda mjesec dana. I to je jako teško. Ali dosta mojih kolega konobariše, radi na trafici, bavi se nekim drugim poslovima, tako da jako je teško, a mi kao glumci imamo problem barijere jezika da odemo u inostranstvo da se bavimo tim poslom. Mora se uči da li engleski, nemački, italijanski, francuski, tako da prinuđeni smo da ostanemo ovdje i da se borimo za sebe. Znači, ovdje se ostaje iz nemogućnosti odlaska? Pa da, najviše tako. A vidiš, ja imam slovačke papire, razumeš, pa ja mogu da odem i ono, nalećem uvijek, pogotovo na drugare, je čovječ, imaš pre slovačke papire, kao što ne ideš. Osjećam neku, daj da kažeš, vrstu dužnosti i patriotizma da pokušam da nešto uradim. Da im ne dođeš tako, da im ne dođem tamo, da im napravim haos. Ovo je bilo jako podmuklo sa strane Đorđija. Zašto ti bacaš te špice? Ne, pa ja mislim da je jasna bila insinuacija, ali ja sam izgovorio sve, nema insinuacije. Osjeća patriotsku dužnost da ne ode u Slovačku, da ih tamo je uništi. Okej. Ali, Luka, evo, pre nego što ponovo pitam Mišu, ti si imao, čini mi se, odlaske tako na bauštelu, na rad. Kako ti je to bilo iskustvo? Pa okej. U Švajcarsku si išao, tako? Da, u Švajcarsku sam radio 4 mjeseca na bauštelu. I ono malo pre što si pitao njega kako ste, znači, ok, možeš da opstaneš, znači ljudi kao generalno kažu da je tamo teško, da se radi mnogo. U suštini si i ovdje ako radiš, radi se mnogo, ali ne radiš, ne znaš zašto radiš. A tamo radiš i znaš zašto radiš, tako da totalno druga neka vrsta života, ali opet ako si već pobegao da bi trbuhom za kruhom, onda nema biranja, nego radiš i ok, znaš zašto radiš. Tako da s te strane, ok, nije isti duh kao i ovdje normalno. Koliko si se zadržao ti tad kad si otišao? Pa sve ukupno možda nekih 4 mjeseca. Tako nešto. I taj novac koliko ti je bio dovoljan, mislim, za koliki period da preživiš u Srbiji? Pa vidi, da. ne pitam to. Pitaš. Pa ne, realno. Negdje... Čekaj, izvini, molim te, ako si sad rekao... Da, realno, pazi. ne, koliko mu je bilo dovoljno... Dovoljno a na što je da preživiš da preživi znači, vidi, možda nekih... To nije pristojno. Ali otkud ja znam koliko on troši? 10-12 hiljada franaka. Znaš. 10 hiljada franaka, tako nešto. Ali, znaš, ono, dođeš, vrate se dugovi i šta ti ostane? Da. Tako da ti udarci kratki, mislim da to samo pokriva neke dugove i ili se ode ili... Da recimo koliko si uzao, pa neko, 25, ajde. 10 hiljada franaka. U redu, pa to je... Da. Znaš. Puno kapa i orlu i gavrana. Već računa u glavi što će tim parama. Mišo, pa kakva je situacija generalno u tvojoj, mislim, ono, kad razgovaraš sa svojim prijateljima, verujem da te dosta ljudi sada i pita da li da upiše glumu, da li da se bavi tim poslom. Šta im ti kažeš u toj situaciji? Da slede svoje snove, naravno, da neću da im pokvarim te snove i tu ambiciju, ali jako je teško prvo upisati fakultet, prvenstveno to, a posle toga da se to završi, a onda posle toga da dobiješ i posao ili neko angažovanje. Jako je teško. Puno je akademija, malo je tržište, sad ajde, počelo je malo više da se snima, ali opet nije to. Pozorišta ima isto jako malo, dosta su stari ansambli, ne primaju mlade glumci, jako je teško, ali opet treba probati, treba se boriti. To je najbitnije. A da li je tačna recimo ona teza da i u toj glumačkim vodama postoji određena vrsta, odnosno da postoji oligarhija, nekolicina ljudi koji zapravo tu moraš da budeš deo nekog klana da bi mogao da uspeš ili da se probiješ? To je možda bilo ranije, sad toga trenutno nema zbog te hiperprodukcije, kažem, jako se puno snima i dosta se angažuješ
mladih glumaca ili glumaca, potrebna su nova lica. Sad angažuju dosta glumaca koji nisu poznati iz unutrašnjosti Srbije, a i dosta mladih glumaca koji nisu poznati. Tako da toga je možda bilo ranije, a sad trenutno toga nema. Koji procenat glumaca zapravo može da živi zaista od svog posla i od svoje plate? Pa jako mali procenat. Jako mali procenat. Ja mislim da samo to mogu da žive ove velike zvezde naše glumačke. Starija ekipa. Starija ekipa, da. Ovi mladi glumci, jako teško. A kako se kakav je recimo odnos, to mi je uvijek bilo interesantno, kada između toga da si prepoznatljiv, odnosno ajde da kažem poznat, da. I očekivanja ljudi samim tim od tebe i stvarnog stanja u tvom novčaniku. Mislim, kako ljudi iznose to dvoje, odnosno tu vrstu disproporcije koja postoji? Pa ne znam, ja mislim da glumci u odnosu na sve javne ličnosti najgore žive. Mislim, ono, u odnosu na pevače ili ne znam kog šta već, stvarno skromno žive. Tako da jesu oni zvezde, jesu prepoznatljivi, ali opet to je neki skromni život. Nema tu mora, letovanja i tako ti nekih stvari puno. Skupih automobila, svi glumci. Zar pjevaj, prijatelj. Ništa more. Šta? Ništa more. Ništa more, samo planina. Dakle, nezadovoljstvo je veliko znači, u glumačkim. Pa jeste, mislim da ide malo na bolje, ali nadamo se bolje. Posle ovih tvojih reči, ne znam koliko će mladih uopšte poželjeti da upiše glumu. Pa on zato i govori. Ne, zato ja govorim, vi ste stvarno, glumci jako skromno, svi glumci jako skromno žive, to je stvarno istina. Da. Plate u pozorištu su jako male, nisu to velike plate uopšte. I uopšte, kako da kažem, primanje, odnosno zaposlenje u pozorištu je jako teško. Ako pa ja mislim da nema još zapošljavanja, mislim, u tim javnim institucijama, tako da to je to, ne znam koliko su tu plate, ali honorari su sad malo bolji po pitanju snimanja. To mogu da kažem. Nemanja, ja iz ovog zaključujem da ti nekako najbolje stojiš ovdje. Ovo je do sad ili bilo onako... ili jedini iskreno govor. Nešto drugo osim o novčaniku tuđem. Pa ne, ne govorimo o novčaniku, nego o stanju generalno. Pa pošto... stanju u novčaniku. Pa, ja mislim da će posle ove emisije svi da upišu DIF. Da, znači, ovi sa akademije će da pređu. Vidi, ja mislim da posle emisije tebi slijedi jedno pitanje od Jeremića. Imaš li kakav si sa kešom? Nije zaista, nego poenta jeste zapravo da je svi iz različitih, ali onako čini mi se ovo je jedno opšte crnilo. Daj ubaci malo svetlosti. Znaš šta ja mislim za glumce recimo? Imaju jednu prednost koju nema nijedna druga profesija, a to je influence na društvenim mrežama. Oni se već nalaze na pozornici i pod svetlima i već su u žiži javnosti. To mogu da iskoriste tako što će izgraditi brend od sebe i taj brend će privući taj neki influence koji je marketinški, znači reklamiranje drugih stvari. Vidim glumce koji reklamiraju žilet, reklamiraju sportsku opremu, reklamiraju putovanja, besplatno idu i tako dalje. Dobro, zar ne mislim da je malo ponižavajuće za nekoga da ne može da živi od neke umjetnosti posla kojim se bavi, nego mora da maše kantom pavlake da bi mogao pristojno da živi? Pa, znaš šta, mislim u Srbiji da je dosta stvari ponižavajuće i da snalažljivi opstaje, znaš. Mislim da treba da spustimo ego i da spustimo sve. Da selekciju, naprimjer. Da, znaš, ako smo ostali ovdje, mislim da treba se adaptiramo nove uslove. A ovdje nema mjesta za ponižavanje i nema mjesta za puno nekog ponosa i puno nekog ega. A ono što si ti isto lepo rekao, znači stvar je egzistencijalna. Kad je egzistencija u pitanju ili porodice jednog dana, deca i tako dalje, onda se drugačije razmišlja i jeste. Slažem se skroz potpunosti s tobom, ali mislim da je dobar način da se iskoristi ovako neka platforma za sticanje nekog, ajde da kažem, primanja koje drugi ljudi nemaju mogućnosti zato što nisu u novinama, nisu na TV-u, nisu na filmovima, serijama i tako dalje. I taj neka prizvuk zvezde može da se materializuje na neki način ako je osoba, naravno, malo ispred svih, pametna, snalažljiva i tako dalje. Koliko ti primećuješ srećnih i zadovoljnih ljudi oko sebe, a koliko onih drugih? Kakav je tvoj utisak generalno? Pa, znaš kako, prvo jako mi se sviđa pitanje. Ja sam neko napravio okruženje da primećujem mnogo više sretnih ljudi. Znaš, to je neko moje okruženje. I imam dosta ljudi koji su otišli u inostranstvo i vratili se nazad. Ili koji pričaju da nama zavide što smo ostali.
Imam, možda nam preneseš njihova iskustva. Ovaj, imam dosta kolega, trenera, ljudi koji su otišli da rade na Brodu, koji su odrešli... Čega to misle, recimo, da su srećni mi koji smo ovdje? Zato što čini mi se da je dominanta neki ne, onako... Znaš zašto? Da. Ljudi imaju jedan utisak. Nisu računali standard života. Znaš, išli su za nekim preporukama o platama koje su impresivne, nama ovdje. Koje su, kao što si ti rekao, 10.000 franaka. Mi sad ovdje kad čujemo 10.000 franaka, to je... Tamo ti to nije ništa. Tamo je to ništa. I kad oni to vide i kad vide da ne mogu da uštede, a da rade tri posla, i da ništa ne mogu da vrate nazad, nego mogu da priušte sebi jedno egzotično putovanje i da im na to ode sve. I onda im umeđu vremenu prođe 5, 10, 15 godina u tom nekom ludilu od tri posla, haosu i tako dalje. I onda se okreneš i pogledaš, a sve vreme gledaš na Instagramu, na Viber videima i tako dalje, što mi ovdje, što oni kažu, živimo sa dušom, da se i dalje družimo, da imamo taj odnos jedan sa drugim, da se borimo kao lavovi, ali bore se i oni tamo i da na kraju dana mi ovdje imamo nešto što oni nemaju, a to je malo više slobodnog vremena i malo više osmeha, šale i svega toga što jes, jeli, i Nemnjak je u neku ruku zaslužen za to. Tako da nostalgija im je tamo veliki problem i nekako su ljudi sa ovih prostora posebni drugačiji na sto načina i to se jako osjeti kad odu i mislim da je onako tendencija ljudi koji se vraćaju nazad u porastu. Barem to osjetim u svom okruženju i mislim da će tek da bude. Ali Nemanja, mnogi će reći, nismo ni mi više kao što smo nekad bili, više nema tih, da kažem, obrtanja tura, čašćavanja, ono da se ne gleda ko je šta popio, koliko šta košta, nego da smo se pretvorili u te Engleze, Amerikance ili u neke zapadnjake koji onako gledaju svaki dinar u svaki cent. Tam ti imaš taj utisak da više ovdje nema ljudi koji kažu evo ja ću platiti turu, onako te neke ležernosti koja je bila karakteristična čini mi se za nas. Jeremiću, bolje biraj društvo. Da. Što? Zato što niko neće paljiti. Pa, možda si upravo. Mislim zato da, ne trebiš s tobom da se druži. Mislim da to nije materijalna stvar, nego je to stvar vaspitanja. I mislim da ljudi koji, ako su u malo boljoj materijalnoj situaciji, ako su vaspitani na taj način, što će i da urade. Ako nisu u boljoj materijalnoj, jednostavno neće da se izlože tome i ostaće kući. Mislim da je to više stvar vaspitanja nego materijalne situacije, a vaspitanje u zapadnim zemljama svi znamo kako je. A nevezano od materijalne situacije, takvi su pa su takvi. A da li se ti slažeš s ovom tezom koju Đorđe izne u jednom trenutku da zapravo ovi koji odlaze, jeli, odnosno, a zaista statistike govore da je to veliki povećan broj u svim zemljama okruženja, zapravo idu za egzistencijom i to da bi imali tri obroka ili dobro, oni to možda malo banalizovali, ali da imaju jednostavno osnovne stvari. Ili misliš, s obzirom da sam razgovarao recimo sa dosta ljudi koji obaraju tu tezu i govore da smo mi postali nezahvalni, da mi zapravo hoćemo više, da hoćemo bolje automobile, taj lagodniji, luksuzniji život, da nam je sve malo i tako dalje. Mislim da nisi baš najbolje razumio kada sam rekao. Ljudi koji uglavnom imaju taj jedan obrok, oni nemaju priliku ni da odu. Ja kada sam govorio o tri obroka, govorio sam o egzistencijalnom pitanju. Znači, o svim uslovima života, tu su i računi, tu je i telefon, tu je i internet, tu je i TV, tu sve. Neko će to reći da je možda luksuz, nekim ljudima to jeste luksuz, ali to su normalne stvari. Nije luksuz jednom godišnje priuštiti sebi da odeš sa porodicom negdje, to je normalna stvar. Ko to posmatra kao luksuz, a mnogima, nažalost, kod nas, to jeste luksuz. I to je problem. Ali s obzirom, slažem se apsolutno s tobom, ali saglasan sam sa tobom apsolutno. Ali, da, ali ljudi recimo koji obaraju tu tezu, oni kažu upravo što sam malo čas rekao, da zapravo smo mi postali nezahvalni i da želimo... Molim, znaš šta je stvar? Ja mislim da je stvar strpljenje. Da je to nekako nestalo u procesu. Kad kažem strpljenje, dobro? Mislim na to da sam ja kao, ajde kažem, klinac, tinejdžer ili tako dalje. Nikad nisam imao problem da radim kao šanker, kao obezbeđenje, kao organizator žurke, kao selidbe, ja imam sam radio kao obezbeđenje, neće da me zaposli. Svašta sam radio i stizu sam do tog nekog. Ja kao hostesu. Ja sam imao kompaniju gdje meni najveći problem bio što ljudi neće da rade. Ima i toga, Buras. Da, ima i toga. I ja sam imao taj utisak. Ja govorim sad iz ličnog iskustva, ne govorim generalno, globalno. Ja govorim iz ličnog iskustva, ja sam imao taj problem što ljudi nisu htjeli da rade
za ponuđeni novac koji ima obećanju poziciju za toliko i toliko mjeseci da se napreduje, se razvije i tako dalje. Nekako je moja generacija, barem ja imam takav utisak, bila dosta strpljivija i spremna da radi poslove koje su u skladu sa tim godinama. Jer tek sa čovjek sa 30 godina i kad je formiran, on može da zahteva nešto malo ozbiljnije i veće i tad su mu potrebe veće, tad ima potrebu za ostvarivanjem kao roditelj pa i egzistencijalno mora da se pojača, što se kaže. Ali mislim da sad ovi tinejdžeri i tako dalje razmišljaju mnogo unapred, bez strpljenja, bez nekog plana i neke vizije i da bi svi odmah da ostvare nešto, neku cifru ili da dođu do nekih kola i tako dalje. Nametnuto im je od društva. Svi hoće sad i odmah da se desi to, to ne može trebati proces. Tako da mislim da je dosta ima to strpljenje. Problem je, ljudi, problem je u sistemu. Kada ti gledaš komšiju koji je možda bio švercer 90-ih i nosi kožnu jaknu od 2000 eura, gledaš svog nastavnika geografije koji radi 30 godina kao prosvetni radnik i nosi 20 godina isti sako od 5000 dinara. Dakle, problem je u sistemu, nije problem u mladim ljudima koji možda ne žele da rade bilo šta. Vidi, jako si lepo rekao, ono što je glavni problem je nepoverenje u sistem, nepoverenje u institucije. Ali sa razlogom. Da, sa razlogom. Ali to je onda opet se vraćaš na ovo prilagođavanje. Tako je, kako je, moraš nešto da radiš. Da. I onda što ljudi, što ti kažeš, mladi danas gledaju samo daleko i gledaju odmah taj vrh. Da bi došao do tog vrha. Ali kad se kod nas to javilo da zapravo, ili je to od uvek bilo? A to je od uvek bilo, ali... Nemanja kaže da su recimo njegove... Ali ove novije generacije definitivno da... Pa nije, javilo se to u zadnje vreme pojavom ovih YouTubera i ovih zadruga i farmi. Eto, to se tad. Svi gledaju kako oni preko noći postaju popularni. Jeste, jeste. I to postaju neki primeri koje treba slediti. A da. Ali opet su roditelji koji treba da skrenu pažnju svoje deci. Da uči nešto i da radi kad može da uđe u neku zadrugu ili farmu ili da snime neki klip na YouTube-u da postane preko noći popularan, dobije para od reklama i bilo čega. I svi tako hoće. Samo dobro rekao, postoje primjeri koje ne treba slijediti. A to su opet roditelji koji treba da skrenu pažnju, a roditelji nisu tu ili rade dva posla ili su nezainteresovani za svoju decu i to. Onda svakako da sve proizilazi iz porodice. Ali evo da pitan tebe, Luka, ti imaš to iskustvo rada u inostranstvu privremeno do društva. Da li bi ti taj posao radio ovdje za isti novac? Pa ja taj posao radim ovdje. Da, ti se baviš, da, ti krećiš. Ali dobro, tamo nisi krećio. Napravili smo čovjeku najbolji marketing. Zamisli, beli letači da dođe ti kreće u belo. Znaš, još ti ostava nešto i ispričaš se cool, opušten lik. Hvala ti. E, a pogledaš na čemu 10%? 3 eure kvadrat, meni daješ jedan. Ovaj, poslove reklame. Kvadrat je skuplji, koliko kvadrat? 4. Do kraja mi se biće... Šta možda nas cijeli čovječe, Bože? Ne, rekao si dva. Četiri evra, gledaj kako, rekao si dva. Rekao si dva. To je maltanje. 4 evra, bre, samo ruči. A čekaj, jel si radio takvu neku vrstu marketing? Tamo sam radio kod Zeta u firmi čišćenje kancelare. Znači, znatno lakši posao, ali opet ono, brisanje prozora, čišćenje kancelare, tako to. I nekih 22 franaka sam imao na sat. A jel misliš da recimo da bi se neki, kad si, verujem da si razgovarao sa prijatelj, možda te neko i pitao da ga povedeš i tako dalje, da li misliš da se naši ljudi zapravo stide da rade tako nešto? Ja sam iskreno naišao u tom trenutku na tu vrstu problema gdje sam brisao neke prozore u centru Ciriha. Onako prljav sam bio, pošto smo bili u nekom gradilištu i malo mi je onako bilo neprijatno. Baš sam se osjetio nekako kao, i onda sam u trenutku ukapirao da kao, znaš, pogotovo što je njihova filozofija... Centar Ciriha je centar. Centar Ciriha, ja kao prljao tu devojke, kao naš, ono... Taj neki prvi utisak. Ne znate niko tamo šta te briga. Ali to je to. A i bez obzira i da me zna, znači kad sam ušao u njihov shopping mall tamo, kapuljačica, shopping mall, ja vidim prljave ljude koji šetaju tamo po, mislim, majstore, šetaju po ovim lokalima. Ja pitam Zeta kao kako oko, to je normalna stvar ovdje. Ti ovdje ne možeš da vidiš čovjeka u radnom modelu u ušću. Oni se tamo, ljudi, ne stide rada. Ti si tamo Indijanac ako ne radiš. Tako da sam tu negdje i tako da mi nije problem i sad da budem prljav i da radim. Ne treba se stiditi toga. Što nisi došao onda u modarskom odjelu? A dobro, sam mogu. Dobro, sad nije došao na rad, ovo je više onda. Zato što si... Mogu bi bilo. A zato što izlaziš na izgleda? Reklama kao, joj, izvini, kao, sad sam završio kuću. Već smo napravili dosta reklame. Beli, ako se slažeš... Da, čovječe, ovo je... Znaš ti koliko košta sekunda pa dobro, ovo je njegova neka, da, to ćemo oni... Ne izvlači se, ne običeš ti packe od ovdje, ne izvlači se sad.
Izdržat ćemo pas. Mi da smo mi najmili, da se kopčamo na leđima, Jeremić. Đorđe, reci mi odakle ta potreba da, da svako želi da bude menadžer, gazda. Evo ti si menadžer nekog kluba, čini mi se u Novom Sadu. Bio si, jel? Bio sam. Bivši menadžer kluba. Ali da li postoji ta vrsta licemerstva? Evo ti si pominjao licemerstvo kod nas, da smo jedni kod kuće, a drugi sa strane. Ne razumijem, šta? Nisam shvatio ozbiljno. Čudim da ti nisam shvatio. Ne, stvarno, ne znam se. Šta jedni kod kuće, nisam shvatio. Cenio tvoju inteligenciju, ali da li misliš da postoji ta vrsta licemerstva? Da zapravo možemo, da smo jedni kod kuće, odnosno ovdje u Srbiji, Bosni i Hercegovini, da se ponašamo na jedan način, a kad odemo negdje da nas, kao što ti reče, niko ne prepoznaje, zapravo možemo da radimo mnogo što šta, a ovdje se zapravo pravimo važni. Ali dobro, ali to rade svi i od uvijek. Ti zato prosto odeš negdje na putovanje, lijepo ti je. Pa ja znam, pa iz Crne Gore kad dođu, ne znam, u Beograd ili u Novi Sad, malo, nebitno da li za Novu godinu bilo šta. Ti odeš u, recimo u Crnoj Gori, odeš kupiš, ne znam, burek, jogurt u pekari, platiš, vate ti kusur. Ti kad dođeš, recimo, iz Crne Gore u Beograd, onda i u pekari ostavljaš bakšiš. Ostavljaš svugdje. Bakšiš je to enormno. Kupuješ, ne znam, platim i, ne znam, dopunu, 300 dinara na 0,6 taj, pa onaj, 500. Tako da to rade svi svugdje. To što sam malo negdje drugačije pravi. Ja mislim da se prosto ljudi samo opuste i lijepo im je. Ok, troše bez veze, ali... Ja sam gledao recimo lijepo jedan... Lijepo i pekari i trafici. Ja sam gledao jedan klip gdje si ti glavni junak, a to je kada, mislim, na dnevnjak, razumijem. Pa rekao da pojasnim, imao si problema sa razumijevanjem. Ja imam često problema sa razumijevanjem neartikulisanih pitanja. U redu. Pokušat ću da budem artikulisan. Gdje si bukvalno na taj način negdje govorio kad se vrati mlad čovjek jeli sa rada na brodu. Je li zapravo to neka tvoja poruka bila u takvom ponašanju? Poruka šta? Pa poruka kako se neko ponaša. Evo, opet ne razumiješ. Pa dobro, vidi. Da, to jeste smisao bio. Zato što je... inače, pomorci, kada odu prvi put, to je opšta poznata stvar. Prvi put su u životu zaradili nekoliko desetina hiljada eura. Dobro, sada kadeti imaju nešto manje, sada je to oko 700 eura mjesečno, ali dalje ako odu 7-8 mjeseci, vrate se sa par hiljada. I onda, čim siđu, to je haos. To su društva, to su separeji, to su boce viskija, to su i ove što ukrašavaju okolo sve to. Ako bude za auto, super, ali uglavnom ne bude. Uglavnom se za mjesec dana sve to potraši. To onda, je ta prevelika onda, želja, znaš, uletiti malo. Onda majka pita, a za apartmane, sine, ništa. Kako si ti potrošio prvih 5000 evra što si zaradio? Pa sad je rekao. Kako je rekao Saša Janković, ako ti kažem, možeš da te poljubim. Joj, nemoj da mi kažeš, ovdje stavimo pa idemo, pa ćemo nastaviti. Poštovani gledajci, idemo kratak prejak posle brzih reklama. Vraćamo se u studio, ostanite uz nas. Dobro večer, dobrodošli nazad u emisiju Globalno radio televiziji BN. Sa mnom u studiju gospodin Luka Maksimović, gospodin Đorđe Andrić, Miša Stanimirović i gospodin Nemanja Milović. Razgovaramo o problemima mladih ljudi, kako njih prevazići, o svima onome što nas opseda svaki dan. Evo, Nemanja, da pitam tebe, da li smatraš da baš zbog nedostatka kod dobrog dela ljudi, tih materijalnih dobara, možda ispunjenosti, se javlja ta neka vrsta frustracije i čini mi se sve većeg nasilja? Evo, ti si čovjek koji si radio i kao obezbeđenje jedno vrijeme, moguće da imaš i tu određene iskustva. Ali da li misliš da smo mi danas svi nekako agresivniji i onako... I to verovatno ima veze s onim našim nestrpljenjem i željom da se preko noći nešto promeni. Pa znaš šta, to je... Dosta ljudi se izražavaju na taj način, znaš, kroz agresiju. To je jedna vrsta filtera izražavanja kroz fizičku agresiju koja je opšte neprihvaćena u društvu i koju treba samo kanalisati i usmeriti. Znaš, to su ljudi koji su, imaju nešto da kažu, ali ne kažu to kroz reči, nego kroz neku njihovu frustraciju koje se pretvaraju u navijače i ostale grupacije. Ja onda i preporučim jednu stvar koju sam ja usmerio i koju sam ja kanalisao, to su borilačke veštine. I to usmeriti na pravi način, kroz neki sport, takav kanal je odličan i dobar je i za celo društvo, dobar je za te ljude i ja uvijek kažem, borilačke veštine oplemenjuju i smanjuju agresiju. Ljudi koji se bave borilačkim veštinama, oni nemaju potrebu da su agresivni na ulicama.
Ali zavisi koje borilačke, onda ti tako nekoga pošalješ da nauči kickboks, onda on posle bije kao Svet Ilija, razumeš? To jeste, ali kad znaš prebaci. Šta, ljudi, imam dosta, ja sam sad malo u borilačkim veštinama i tako dalje, imam dosta iskustva, klinci mladi dolaze prebijeni sa ulice, dolaze sa ciljem da se osvete. Tako je. Da usmer da tu agresiju samo vrate, kroz agresiju, znaš, zlom da vrate zlo. Uglavnom, ono što oni stiču u tom ringu je neko samopouzdanje u sebe i da nemaju strah. Zato što oni sada dobijaju jedan alat, jedno oružje koji mogu da se suprostave tom zlu. Ti kad imaš to na podsvesnom nivou, ti se tako ponašaš, tako hodaš, tako ideš, tako gledaš, da ti više ne privlačiš to zlo. I to je u stvari poenta, da ti nemaš podsvesni strah od toga, jer strah, znaš, ono ima jedno dobro istraživanje, kaže kod pljačkaša banaka. Pljačkaš banke uvek će da priđe, pošto on kad uđe u banku ima 20 ljudi, čovjeku koji je najviše uplašen. Njega će uzeti kao prvog taoca. To se dešava na podsvesnom nivou. Znači on snimi situaciju, ima sekund, ona žena je najviše uplašena tamo, njoj ću da uzmem kao taoca. Ti kada imaš neki alat, oružje, što ti borilačke veštine daju, ti više nemaš taj strah i ne privlačiš tu nevolju. I onda se dosta često ostaje na tome, zaboravi se ta neka osveta, agresija, primarni uzrok zašto ti došao da naučiš to. To je uveđi sa trenerom isto, ko ti kako savjetnik. Tako je, trener uvijek mora da bude mentor. Znaš, to je, prevazilazi borilačke veštine, to je život, usmeravanje u životu, psihologija je, znaš, taj neki samurajski način, bušido i imati čast, čojstvo, junaštvo, znaš. Nemanja, ja sam, recimo, nismo sad stigli u ovoj emisiji, ne vjerujem da ćemo stići do kraja sada da se bavimo nekim drugim tvojim poslovima koji si radio. Ti si patentirao i How to Fit sistem, zapravo zdrave ishrane i dostave na kućnu adresu. Interesantna stvar, recimo, koja mi je ostala kad sam pripremao ovu emisiju i istraživao malo tebe i neke naslove, kažu, odnosno jedan naslov je glasio, kaže, žene su počele da treniraju zbog njega masovno. Je li tačno da uglavnom korisnici tvog rada su uglavnom žene? Pa znaš kako? Malo onako da... Pa vidi, šta god motiviše ljude, šta god motiviše ljude da treniraju i tako, volim da čujem te naslove. Uglavnom, 50-50 su mi, ako hoćeš da mi pitaš da li više žene treniraju kod mene, ne. Znači, voliš i žene i muškarce, tako sam to razumio. Tako je, totalno. Da treniraš. Sve mi je jedno. To je bio zanimljiv naslov. Znaš, novine se uvijek trude da napišu nešto što su ljudi da čitaju i to je meni onako leglo, nemam ništa protiv toga. Što bi imao nešto protiv žena. Da, upravo to. Svaka je reklama dobra, tako da... Jeste, to je kad ukucaš ono Nemanja Milović, onda iskućate naslov. Da, odme je to izašlo. Da, odme je izašlo. Žene, kažu, dolaze da treniraju kod njega, ne znam, samo zbog... A ko su bolji korisnici? Mislim, ko bolje trenira, koji disciplin? Jeremić, da ti prevede, mlošiša se na ćelava, bit ćeš baja. Ne verujem da je u tome caka. Ni ti nemaš puno kose, pa nisi baja. Znaš šta, vidi, zanimljivo ti pitanje... Sačekaj svoj red, strpljenje. Žene imaju prednost zato što su ekstremno motivisane. Znači, žene su ekstremno motivisane prilikom mora da uđe u haljinu za svadbu. Kuma je, pa mora najbolje da izgleda na svadbi. Ili leto je, pa treba ući u taj bikini i tako dalje. Znači, žene su ekstremno motivisane i zbog toga je lakše napraviti rezultate nego sa muškarcima koji nemaju taj neki vid estetika kao nešto primarno. Ti si verovatno skoro bio kum negde, pa si radio na sebi. Sad nemam svadbe, no godin dana, sad ćete da mi vidite, forma ide dole. Dobro, vidjet ćemo u sljedećem. Đorđe? Pa skočio si, gospodine. Ne, pa ja imam svoj neki anarhični red. Da, svoj sistem. Ja sam ovdje autori, godite. Što vas ometam u vašem uređivačkom. Hoćeš da pitam Mišu ako nemaš ništa pametno da dodaš? Pa ne znam pitanje, ako bude pitanje... Evo, pitanje je da li bi ti voleo recimo da su pratioci tvojeg rada dominantno žene, a ne muškarci? Što da ne? Pa čekaj, ali nisu? Pa ne znam. Pa ne znam, nije. Mislim, kako da znam? Ima statistiku. Da, ima statistika i statistika ne govori u ovu korist. Tako da, ali što da ne? Koliko si ti zadovoljan svojom estetikom i jednostavno tim, koliko je to bitno tebi fizičko? Pa moglo bi se tu što šta poradit na mojoj estetici, ali... Biće to. Eto, prođe. Prođe. Jel treniraš ti, jel se baviš svojim fizičkim zdravim? Nažalost, treniram jako puno. Zaista? Ne treniram ništa. Trčao sam nekada,
na 100. Trenirao sam tenis. Karate su mi prvi sport koji sam trenirao. Došao sam do žutog pojasa i onda sam, nije mi se više treniralo i onda sam slagao svoje roditelje da me tamo tuku da bi me ispisali sa karate. I tako su me ispisali. A da li žene više padaju na duhovitost ili na fizički izgled i na tu vrstu prijemčivosti? Na kombinaciju. Pa vidi, ne znam šta im radim, ali nešto, ne znam. Interesantno. Dobro, da sad pre kraja emisije malo uozbiljimo priču. Beli, Luka, kako god, gdje planiraš da provedeš novogodišnju noć? Ovo je već ozbiljno pitanje. Pa verovatno ću raditi u kafani. Svojoj. U kampanji. U kampanji. Koliko ti je taj sam koncept proslave nove godine, s obzirom da će ovo i da ovo zapravo u ovom trenutku gleda dosta mladih ljudi pa planira negdje da je li izađe za novu, to je neki red. Koliko je taj koncept uopšte proslave nove godine i evo sad smo imali pre nekih 5-6 dana taj crni petak i tu vrstu razvijanja potrošačke kulture, koliko misliš da je ona korisna i onako nešto što nije ništa strašno, a koliko može dodatno da kažem da jaši na tom potrošačkom mentalitetu? Ne znam, subjektivno mišljenje moje je da ono, meni je to sve... Ti držiš kafanu, da. Pa ne to, nego ne znam, već možda 3-4 godine čak se možda ponašam i kao penzioner. Ali verovatno ono i kad sam klinac bio da je sve to uticalo na mene, da je imao neki pozitivni uticaj kao da. Ali sad kad gledam to sa strane, meni je to baš neko ono i gubljenje i novca i vremena. Ok, naravno proslava nove godine treba da se obeleži svakako. Sad neki preterani planovi i neko preterano trošenje para mislim da nije baš okej. Iz mog ugla, naravno. Mm-hmm. Tako da sad ono... Da misliš da? Ne mogu kaže sad kao to nije okej. Po meni je ono okej, ali nisam se nešto kao sad zainteresuo za te stvari. Ne razmišljam, vjerojatno zato što svake godine sam i angažovan oko te kafane, pa eto, gledam s te neke druge strane. Nisam ni odlazio negdje na neke proslave. Da li misliš da će ljudi doći u tvoju kafanu sad po svojih? Hoće, to je, brate, već 35 godina koliko postoji kafana, ona je od 7 ujutru, je to tamo katastrofa. Dokad? Do sutra 7. Oooo, Đorđe, ja sam ostavi sto. Da, naravno, ne, ali bez rezanja, to je baš ozbiljna ono, institucija koja zna se, ono, tu ljudi dolaze, pogotovo za novu godinu. Je li to kuća sistema ili nije? Da, naravno. Naravno. Đorđe, ja sam na tvom Instagram profilu video neku reklamu za novogodišnju noć. Nećemo, to nije plaćeno ovdje. Naravno, nećemo reklamirati, nego jel ti inače tako reklamiraš objekte? Samo nedovršene objekte. Ja sarađujem sa Belim Predatačevićem, dakle gdje su grubi radovi, gdje još nije došlo do finih radova, to izreklamiramo, pa kada se urade i ti fini radovi, puštamo posao u pravom smjeru. Gdje ćeš provesti ti novogodišnju, najluđu novogodišnju? Nemam pojma, iskreno. Nemam psa, možda kupim psa, možda sa prijateljima, djevojkom i tako. Nemaš psa, djevojka ima. Možda će kod mene da dođe. A kafe Ladovina i to što ste radili zajedno, ti i tvoj kum? Ja i moj kum Milak Čića. Da. Pa tog lokala više... Nema, to jest, ima lokal, samo su drugačije. Mi smo izašli iz tog posla, prosto nismo više mogli da vodimo i noćni život i dnevni život. Rock'n'roll. Mišo, kakvi su tvoji planovi za novogodišnju noć? Gdje ćeš ti provesti? To ja ću sa svojom voljenom osobom, sad ne znam tačno gdje, ali izabrat ćemo neku destinaciju, verovatno, pa vidjet ćemo, još razmišljamo o tome. Kako ti gledaš uopšte na generalnu proslavu tih praznika i to ti... Pa ne znam, ja iskreno... od tih novu godinu kao novu godinu, ono, tradicionalno se čeka negde, ali najnormalnije, slavim slavu, slavim Božić, Uskrs, to je to. To, kao umetnici su generalno, čini mi se, onako dosta u tom smislu slavlja i toga specifični, mislim da ne prihvataju ovaj mainstream koji se... Pa da, ja nikad to ne prihvatam i to nikad nisam ni prihvatio, tako da, dan ko dan. Da, ništa specijalno. Ništa specijalno, da, nikad. Luka, evo nas na samom kraju emisije. Hvala ti što si me zvao. Čekaj, ne idemo još s odjavom, što već ti se žuri, jel? Htio sam da pitam, kakva ti je poruka ovako mladim ljudima generalno? Ne znam do kakvih su zaključaka mogli da dođu kroz ovo što smo pričali, ali generalno onako da uozbiljimo na kraju. Da, naravno, svesni smo svi da je jako teška situacija i kod nas i u BiH i da stoji ispred nas jedan veliki zid.
i da smo primorani da ili pobegnemo preko ili ostanemo ovdje da se borimo, a ako ostanemo se borimo mnogo je teško, ali definitivno da ko god odluči da ostane ovdje i da se bori, treba da da 1000% i naravno da se aktivira politički na bilo kakav način i pokuša nešto promijeniti u svojoj sredini ili čak u državi. Mnogo je težak i taj put, ali mora se stvari uzeti svoje ruke. Tako da samo pozitivno razmišljati, iako je sve stvarno crno oko nas, samo pozitivno razmišljati i tako uticati na okolinu pozitivno. A ovo sam, pitao sam te u jednom trenutku, ili Đorđe, ne mogu da se setim, da li misliš da ljudi odlaze iz obesti ili onako jednostavno traženjem egzistencije, to smo odgovorili, a da li se ti ljutiš, recimo, odnosno ljutiš, da li imaš taj neki, kakav pristup imaš u odnosu na ljude koji su otišli odavde? Ne, osuđivački ne, ili... ne, definitivno ne. Svako bira svoj put i ja poštujem to, znaš, ono, ja, rekao sam ti malo pre da imam slovačke papire, a nemam hrabrosti da odem. Znači, tako da na neki način i poštujem te ljude jer jednostavno žele. Znaš, ono, upoznajem ljude koji imaju novac, a koji su odlučili da odu preko iz razloga jer se promenilo društvo skroz. Znači, nije čak više ni novac toliko bitan koliko su se ljudi iskvarili, koliko je društvo otišlo nekim pogrešnim putem. Tako da... A gde vidiš koren zapravo tog odlaženja? Koren je mnogo daleko. Koren je već 30 godina pod zemljom i samo raste i raste. Tako da mislim da je ovo je već ono ozbiljno drvo izašlo iz tog korena. Tako da menjanje čitavog tog sistema i svega je potrebno jako, jako, jako mnogo vremena i to je jedna od stvari koje ljudi moraju da znaju, da ako želimo da promenimo stvari u svojoj zemlji, ne možemo da očekujemo to da ćemo da uradimo za godinu i dve dana, nego je to proces od 10 godina sigurno. Proces i dugog trajanja. Đorđe, sada više nije trend samo odlaziti na zapad i u, ne znam, Francusku, Nemačku, je li poznato po tome, nego evo ljudi odlaze i u Kinu, i u Rusiju i tamo se čini nekako da je bolje nego ovdje. Kako ti tako kažeš? Pa ne, ja to primećujem. Pa vjerovatno, u Kini se dogodila ekonomska ekspanzija ogromna i također u Rusiji. Sigurno da sa određenim poslovima ljudi mogu bolje tamo da zarade nego kod nas, jer su to sada već svjetske ekonomske sile. Ja generalno i nisam za odlazak. Ja kažem da mogu da razumijem ljude i da ih ne osuđujem apsolutno. Ako su prinuđeni, nije to samo stvar eto, izbora i čeifa nečijeg, već zaista su satjerani u ćošak. Pa nemaju kud, pa se odlučuju na to. Veliki broj tih ljudi. Mali broj ide njih za nekim sad eto, luksuzom, eto ja hoću sad živim na zapadu, ima i takvih. Ali ja nisam tog stava, što se mene tiče, Shane, izađi i bori se, u ovom gradu nema mjesta za jednog od nas. Dobro, lepa pesma, da. A da li ti odsviram? Može, nakon emisije. A reci mi, a ti ne smatraš to kao nekim nepatriotskim činom odlazak odavde? Zato što mnogi kažu da je patriotska dužnost ostati i boriti se. Dobro, čekaj. A za šta? Tako je. Za bolju sutra. I za koga? Za decu. Čiju? Svoju ili za decu? Ako ih nemaš, ako mi je dijete gladno, idem da se borim za to dijete. Tako je. Šta ja da radim, recimo? Ja mislim nešto, 2,5 miliona misli drugačije. I šta sad? Valjda ako imam svoje dijete koje je gladno, daj da prvo nahranim njega. Pa ću onda možda da se potrudim, da se izborim i za tuđu djecu. Ovo sad govorim kao običan čovjek, ne kao političar ili politički kandidat. Mišo, tvoja neka poruka za kraj u vezi sa temom to ostati ili otići? Ostati i boriti se, a što... Dosta više mladih koje ja poznam i moje prijatelje koje su u Americi, koje voze kamione i čiji je plan da sakupe neki određeni kapital, osnuju firme i vrate se s tim kapitalom ovdje da naprave nešto, tako da to podržavamo u potpunosti. Eto, dakle, odlazak ali vraćanje sa kapitalom. Da, ali sve više mladih koje tako razmišljaju. Nemanja? Jako, si lepo rekao i slažem se s ovim, odlazak sa planom ili ostanak sa planom. Znači, treba imati neku viziju. Mnogi ljudi se izgube u tome što odu bez vizije i odu samo na nešto kratkoročno da postignu. Prođe im puno godina i ništa nisu postigli. A mogli su isto to sve i ovdje, radeći 2 ili 3 posla koliko rade u inostranstvu.
i to na mnogo bolji način. Ali ako čovjek ima plan neki i ako ima viziju i ako ide tamo negde pa se vrati da bi uložio u neki svoj san, neku svoju viziju i ostvari se, to je moj veliki respekt, poštovanje za te ljude i to su ljudi koji su znali zašto su otišli. Znači, osnovna moja poruka je ako znaš zašto ideš, idi sa srećom. Ako ne znaš, možda je bolje da ostaneš ovde i da strpljivo gradiš sebe, da gradiš svoju viziju, san i onda kada budeš spreman za tu odluku, pošto za tu odluku treba dosta hrabrosti i mislim da treba dosta promišljanja. Ljudi ne promišljaju odu i da li se pokaju i to, ali godine ne praštaju, prošle su, ne mogu se vratiti. Tako da promišljeno i sa planom, sad ostati ili otići, to je jako individualna stvar. Šta je ono što, recimo, ako govorimo individualno, što bi tebe odvelo odavde, odnosno zbog čega bi otišao? Da li je to, ne znam, tri puta veća zarada nego koju imaš danas ili nešto drugo? Pa, znaš kako, ja imam rođenu sestru koja je, ja sam ostao, ona je otišla. I imam taj lični primjer u porodici gdje smo nas dvoje isto vaspitani od istih roditelja, a gdje smo diametralno različiti po tom pitanju. Kod mene se nikad nije dovodilo u pitanje da li ću ostati ili otići, dok kod nje odmah se znalo da će otići. Jednostavno drugačiji mentalitet i drugačiji taj neki sklop je su razdvojili životni putevi i njoj je dobro i meni je dobro. I nemamo ni jedan argument. Pa šta je ono što te zadržava, da preformulišem pitanje? Zbog čega ne bi otišao nikad? Pa, znaš šta, kad odrasteš ovde, pustiš neke korene. Znaš, koreni su prijatelji, koreni su porodica, sve oko tebe, pa i koren je i grad u kome si. Znaš, kad stvoriš tako neku ljubav, što si duže ovde i što puštaš dublje te korene, to je teže otići. E sad, ako se ti snalaziš u svemu tome, u ovoj džungli koja se zove Srbija, onda treba da ostaneš. Ako se ne snalaziš, a pokušao si sve, onda treba ozbiljno da razmisliš o odlasku. Jer tamo možda je neko uređenije džungla gdje se ti kao ti mnogo bolje snalaziš. Da, i aklimatizuješ. Tako je. Gospodo, puno vam hvala za učešće u ovoj emisiji. Želim... Hvala tebi na pozivu. Da te pohvalim, samo iza, imaš odličan izbor gostiju. Da. Hvala puno. Tu sad nisam mislio na sebe, zaista imam ponosno poštovanje za svakog učesnika. Ajde iza sebe. Hvala, Đorđe, puno tebi. Hvala svima ostalim zaista što ste izdvojili svoje vreme. Želim vam puno sreće i uspeha u daljem radu i da se vidimo u nekoj sljedećoj emisiji, možda na neke teme koje nismo prozborili ovog puta. Može. Hvala na pozivu. Sve najbolje. U redu. Viđećemo još, dogovarat ćemo. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Globalno radio televiziji BN. Do sljedećeg viđenja. Prijatno večer.